Zato očekujemo sam i tu da dođe. Ovako smo i priredili njeno iznenađenje za 40.000 subscribera. Postavit ćemo kameru da vidite kada uđe u kuću. Stavite ovdje kameru na radijator s mida se mida ne vidi i sada gdje čekam. Samida, dođi ovamo. Trebaš mi, hajde. Kako je lijepo. Ovo iznenađenje od nas. Hvala. Prelepo je, hvala puno. Hvala puno, sve je šareno i prelepo i vidimo ja bilja čokolada. I u torti ima bombona. Joj, hvala puno. Namučili ste se stvarno i prelepo. Sve je prelepo, YouTube, wow. Kako je lijepo. Princesa. Ja sam do sada bila sa drugaricama napolju i nisam ovo uopće očekivala. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Prvo želim da me sestra slika s iznenađenjem. Kako da stane? Super je. Ja više ne mogu da čekam, moram da uzmem jedno parče. Evo ja ću ovako najlakše mi je. Ne gleda baš u kutak, jer moram što prije da probam. Ima toga. Sada ću isuci sestri, pošto se baš namučila. Preukusna. Ja naravno da se sviđa kad je ona pravila. Hvala vam puno na 40.000, ovo bez vas ništa ne bi bilo ovako. Hvala vam puno. Meni se ovo iznenađenje mnogo sviđa. I na 40.000 vam hvala puno, ja sam oduševljena i nisam znala da će ovako brzo da stignu do 40.000, hvala vam puno.